Posle poraza od Džokera u prošlom kolu, košarkaški klub Pirot je svoje šanse za plasman u košarkašku ligu Srbije sveo u domen teorije. To praktično znači da će u narednim mečevima naši košarkaši igrati rasterećenije. Iskusni Vukićević se ne slaže s tim. Ističe da ni do sad nisu igrali pod pritiskom. Mi ni do sada nismo imali nikakav pritisak. Pritisak je bio na ovim favoritima, što bi se reklo, a na nama je bilo samo da probamo da iznenadimo nekog od njih. Nažalost, nismo uspeli da prošle nedelje da odnesemo pobedu, ali ostale četiri utakmice do kraja, idemo na četiri pobede i završimo sezonu kako treba. Vukićević najavljuje pobedu protiv Hercegovca i revanš za ubedljiv poraz u prvom kolu do igravanja. Jesu nas nadigrali, mislim, nismo očekivali takvu utakmicu od njih, možda smo ih malo podcenili, nismo išli opušteno na utakmicu, ali očekivali smo da dobijemo, iznenadili su nas. Dosta malo nas pokolebali, ali sad igramo na domaćem terenu, očekujemo pobedu. Za trenera Zorana Milovanovića osnovni uslov da se pobedi odlična ekipa Hercegovca je mnogo bolja igra u odbrani, posebno zbog činjenice da svi rivali protiv Pirota igraju uz dodatni motiv. Mnogo boljom odbranom nego što smo odigrali, a inače u nekim analizama koje su jako jasne i realne, protiv nas igraju jako nadahnuto, to je jedan kompliment realno za našu ekipu i za ovo što radimo, jer evo, sve četiri utakmice u ovom play-offu smo imali igrače koji su odigrali najbolju utakmicu baš protiv nas i to u nekim zavidnim procentima. Ima tako da radili smo, pričali o tome, probat ćemo da to skinemo i svedemo u naredna četiri kola, da skinemo neki manji broj poena, a da mi podignemo naše procente. Malih zdravstvenih problema pred ovu utakmicu ima samo Strahinja Stanković. Svi ostali su spremni. Utakmica košarkaški klub Pirot, Hercegovac iz Gajdobre, igra se sutra u hali K od 18 sati.